Diplomom i peharom okitila se Mirjana Lasković i to za osvojeno drugo mesto na republičkom takmičenju iz tekstilnih materijala koje je održano u Ivanjici. Teorijski zadaci na testu, kaže Mirjana, bili su veoma teški, a konkurencija jaka. Ipak naporan trud preko godine se isplatio, pa je na postignut uspeh danas veoma ponosna. Spremala sam se od početka septembra, znači učila sam iz udžbenika za prvu i drugu godinu i 2-3 puta nedeljno sa profesorom vežbala testove. Sad, bili su zadaci sa pitanjima za vlakna, pamuk, vunu, pa uglavnom to što obuhvata tekstilne materijale. Na Mirjanin uspeh ponosna i čitava hemijsko-tehnološka škola, naročito njen profesor Dušan Stefanović, koji je vrednu učenicu pripremao za takmičenje. Mislim da smo dobro radili. Inače, Mirjana se pokazala, odnosno moja učenica, veoma dobra. Mislim, dosta dobro rezonuje i povezuje stvari. Znači, nije bitno toliko na pamet da uči, nego da poveže mnoge, da kažemo, mnoga znanja iz okolnog života, pa i same prakse, pa iz teorije, i da sve to poveži na taj način da neke odgovore na tom testu. Profesor ističe da se Mirjana sama prijavila za takmičenje, a na naše pitanje da li će se i dalje takmičiti, ova devojčica kaže da hoće. Iako je nagradu dobila za izuzetno teorijsko znanje, mlada modelarka odeće kaže da ipak najviše voli da šije. Pa upisala sam zato što još u osnovnoj volila sam da crtam modele i žela sam da naučim da šijem, i onda sam razmišljala da li da upišem ovaj smer ili likovni tehničar, i odlučila sam se za ovo pošto je mnogo bolje, pošto imamo i crtanje i šijemo i najviše volim da šijem. Mirjana tek završava drugi razred, pa još uvek nije sigurna da li će nastaviti školovanje ili će otvoriti radionicu. Koji god put da odabere, sigurni smo da će u tome i uspeti, jer kažu profesori, retko se sreću ovakva upornost i talenat.